El dos o pangui? Tu e. Kirko. Donesi ono crkveno kalendarče. Slomio je ruku. Ko? Panjković. Izlazio je iz kade i nezgodno padne na lakat. E, moj Panjković, u ovako složenu situaciju on našao da se kupa. Živa Dinka! Poručili ste da dođem, šefe. Jeste, Panjkoviću, da dođeš, ali ne s polomljenu nogu. Nisi bre ni za šta, Panjkoviću. Ma ni pre nisi bio ni za šta. I sad kad treba da mi budeš brzko tica trkačica, ti dolaziš sa slomljenu nogu. Pa nije noga, ruka, šefe. Ma, ćuti to. Izvolite. Donesi mi jedan viskić sa hledom i jedan kafućino, ajde. Iz te stare konske kad ulaziš u kadu mora da paziš. I šta imaš da se kupaš u te godine, bre? Za kog se moj pirkaš? Pa ruka je, šefe, nisam nogu slomio. Ne, mora da se uslonimo nekog mlađeg.